Nemaš flaša, sad to mikro flaša. E, ne znam, brate. To sam deta sve pogotovo. Kako sam se nadjela? Ali čak! Što mi je kukla jako? Rekej! Tražimo li on kao... Ne, dobit ćete, nego on je hteo da namerno menja, da ne bude znaš ono malo ovo, malo ono, cijel dan. A to zbog kaciga, verovatno. Ne? I ima neka pijanka večeras negde, ništa? Pa ne imamo organizaciju ništa. A u svojoj duši? Udam ga u ruku, peče. E, najvrednije od sve deke. Ne greši, ne greši. Kao mašina. Kao da je nema. Sve. Najbolji sudija kaže onaj koji se ne vidi. A ja imam taj problem, jesi ja mi tijelo u borilištu, želim da se vidu priznavati. Znači, ej, možda da ti najavi nam digni na to jedan pio. Možda nam digni dnevnike na to jedan. Mislim, to je bezobrazno pio. Da su digli za evropski prvenstvo. A što su onda digli za G-turnire? Da. Što su digli da, što su smislili da mora da se spava opcija na hotelu. Eto, ma vidiš da sam brzo. Brzo vršila, Jesam. Eto, će jedna pojena, trenam. E, hvala.